Abang. Ya tak? Isteri dia dah mahu. Bisa. Si kandungan kompus tu komisio yang ada di minuta la spala. Dai, svatas da ja danas moram da bude mormora. Nenda vas mora da radi moza. Ne pričaš, pamitam te je radno da bude stavljena tuđa u slobu. Pa zašto neka ne učiš? Ti si joj majka. Je li mene mi struje? Može ti mora da spava? Ne može da spava. Skrpa! Ajde, još jedan put. Ajde, još jedan put ako smeš. Ajde, ja će majke ti, ajde. Slušaj, da se nosiš malo rože materi i ti ovi tvoji. Pukao si, Saša. Šta? Možda si nekad bio nešto, sad si pukao.